Što se tiče mehanizama i nadležnosti, Poverenik za zaštitu ravnopravnosti u okviru svojih nadležnosti izdaje preporuke, mera. I upravo je to ta koju sam ja pomenula, odnosi se na rodno senzitivni jezik. I mi jesmo tražili ne samo Valjevu, već svim opštinama da uvedu rodno senzitivni jezik u sve svoje programe, akcione, planove, da se rodno senzitivni jezik uvede i u to kako se piše funkcija i tako dalje. U prošle godine, tačno u ovo vreme, negde je bilo 33% odbornica u Valjevu. I kako da vam kažem, mi imamo i zakon, pa zakon kaže to i to, pa se ne sprovodi. Sigurna sam da će u budućnosti možda postojati još neki mehanizmi, ali svakako i ovo jeste preporuka po kojoj treba postupiti ako je dovoljno razvijena svest u tome koliko je to važno. Puno ste tih stvari izneli, nekako slažem se sa većinom toga što ste rekli. Proces je rodno-senzitivni jezik, uvođenje rodno-senzitivnog jezika i mi svi moramo da radimo u tom procesu. Prosto ono što je obrazloženje, ono što je izgovor, to je nešto što ne važi, ali je još uvek uvreženo mišljenje u našem društvu. Tako da svakako svi na svaki način iz okvira svojih nadležnosti unapređujemo svest ljudi i pravimo žene rodno-vidljivim, jezički vidljivim. Ja ću reći nešto iz malo drugačije perspektive, dakle, u potpunosti se slažući sa ovim što je policija i stručna služba Poverenice rekla, ali ponudit ću jednu drugačiju perspektivu s obzirom da se nalazimo u jedinici lokalne samouprave, a ne u centralnom državnom entitetu. Može vam to zasmetati što ću da kažem, ali ja stvarno tako mislim. Pogledajte, ovde je desetak ljudi iz Valja, a pričamo o nečemu što bi trebalo da bude za svaku u Valjevu najbitnije, naše prava su nam najbitnije. Sad imamo jedan put kako da nešto postižemo. Vi ste rekli da se učini obavezno. Da li je prisila najefikasniji put? Verovatno jeste. Da li je dugoročno najbolji? Prilično sam siguran da nije. Ako vi ovde sami, kad sede vaši, a vaši odbornici sede i biraju gradske pomoćnike, pomoćnike gradonačelnika. Ako moraju da se pozovu na to da je neko iz Beograda dao naredbu, pošto nećete preporuku, sad, izvinite, malo karikiram, ali dakle, sad treba neko iz Beograda dođe u Valju. Pa ova gimnazija je starija 10 puta nego sve naše institucije zajedno. Nekako mi smeta to podcenjivanje samih sebe, da treba stalno neko sa strane da dođe i da nam kaže ovo morate da uradite. Rekla je gospođa s pravom da treba i više svesti o značaju prava, ali ko ako ne vi? Ono što ja mogu da radim, vi ne možete. Ja mogu da kontrolišem rad državnih organa. Ja mogu da odem sad u MUP i da kažem, ajte sve dane što ste radili, dajte na sto, dovedite sve te ljude, dovedite sve inspektore, hoću da pričam. No, vi to ne možete. Ali lokalne organizacije za ljudska prava, udruženja građana, mogu da šire svest. Ako preuzmemo mi kao državni organi i to da širimo svest, mislim, to je super, ja mogu da tražim veći budžet od države, vi ćete to da plaćate, ja ću opet u Beogradu da zaposlim još 10 ljudi, da ti 10 ljudi pišu pamflete, lepe brošure i tako dalje, ali nekako što više radim ovaj posao, sve više se vraćam tome da građani moraju da osete potrebu da ustanu i veoma oštro se usprotive onom što je loše, i veoma da pohvale ono što je dobro. U Beogradu se trenutno dešava da su preko 10.000 ljudi rekli ne može nam neko rušiti fantomkama
ulice. To je jedino što će da natera izvršnu vlast da sprovede moje preporuke. Ja sam ih dao i one bi trebale u celom civilizacijskom svetu, su one suštinski obavezujuće. Ali ako vlast na bilo kom nivou, lokalnom ili republičkom, ne shvati da su građani zainteresovani stvarno za to i da zameraju vlasti ako ne radiš kako treba i da to pokazuju između ostalog i na političkim, u političkim procesima, onda to da vi od ombudsmana pravite vrhovnog sudiju, od poverenika da pravite tužioca ili nije dovoljno dobro. Lakše bi bilo nama, iskreno, da ne razmišljam. Ja sam Donald, kao moj kolega u Makedoniji. Moj kolega u Makedoniji ima pravo da kazni sa 500 evra svako ko ne izvrši njegovu preporuku. I tako u nedogled. Znate koliko je puta iskoristio to svoje pravo? Nijedno. Zato što je shvatio da ako i ovi organi krenu tom logikom, ne moram da obrazložim, ne moram da vršim pritisak, ne moram da motivišem ljude da se svrstaju na moju stranu da bi zajedno izvršili pritisak na vlast, nego je dovoljno da napišem i da kaznim. U krajnjoj instanci to dovodi do problema u kome mi jesmo sada. Da organi vlasti funkcionišu na formalan način, da sudovi donose presude sa besmislenim obrazloženjima, računajući samo na to da su sudovi, da svako mora da izvrši tu presudu. A već odavno se presude sudova izvršavaju u manjem procentu nego naše preporuke. Dakle, ja, bez obzira na to koliko je nama suštinski, lakše bi bilo da možemo da kažemo, evo, ovo moraš da uradiš, baš mi briga, ja sam završio svoj posao, mislim da je za nas kao društvo jako bitno. Da ljudi shvate ne samo što moraju, da poštuju i prava, pošto smo krenuli od toga narodnu osetljivost jezika, nego da je dobro za njih da to rade. Zato što možda taj čovek koji insistira, kao što u Beogradu sekretar za zakonodavstvo insistira da ministarki Mihajlović mora da piše ministar na ličnoj karti, ne shvata da ima tri ćerkice kući. I da te tri ćerkice svaki put kad im u svest usađuje da je kamerman muškarac, jer je to posao za muškarca, a da je ministar zbog tog jezičkog elementa prevashodno se očekuje da bude muško, pa ćemo te kasnije shvatiti da možda i ne mora, da tim svojim ćerkicama smanjuje suštinske mogućnost da one sutra postanu ministar. I ja, bez obzira što sam pravnik, mislim da je efikasnije da mi tom čoveku objasnimo šta radi, nego da ga ja kaznim. Ako ga kaznim, sutra će na moje mesto da bude izabran neko ko će imati malo drugačije stavove, pa ga neće kazniti, neće postojati pritisak javnosti da se radi na pravi način i onda idemo na dole. Tako da, nijednom momenta ne poredim ću sve što ste rekli. Samo postavljam pitanje do koje granice mogu i trebaju da idu izvršna ovlašćenja ove vrste organa koji suštinski mi treba da smo savez države. Savest. Sve nas je izabrala Narodna skupština. Dakle, niste nas izabrali vi, pa da kažemo da smo savest građana. Izabrala nas je vlast. Mi smo savest vlast. I pokušavamo da svoj posao stvarimo tako da oni, kao što nije u svojoj glavi, da mi zgrize savest nešto uradimo, jer mislimo da treba, tako i oni to da urade, jer onda znamo da će tako raditi kad misle da ih ne vidi neki policajac. Savest nas tera da činimo dobre stvari kad znamo da nas ne gleda policija i sud, a bez toga uvek idemo sa strane. To je samo moja malo drugačija percepcija ovog problema. Evo što se tiče ovoga, vi faktički govorite o tome da se pravo koje je zakon o slobodi pristupa daje građanima zloupotrebljava. Znači,
postoje odredbe u zakonu koje zabranjuju zloupotrebu, koje ukazuju na to da se ne treba da daju informacije kada se traži prekomerno, kada se traži isuviše često, kada se ponavljaju zahtevi i tako dalje. To postoje. Međutim, u praksi se to, naravno, jako teško može dokazati šta je nešto prekomerno ili nije, ili šta znači to isuviše često tražiti informacije, da li je to svaki dan ili svaki nedelju ili svaki mesec. Znači, tih definicija nema i Poverenik više kroz praksu gradi odnos prema takvom jednom pitanju. Ono što je izvesno, to je da mi očigledno nismo dovoljno zrelo demokratsko društvo da shvatimo ono što taj zakon sa sobom nosi. Taj zakon je, uzgred bude rečeno, pre nekoliko godina na nekom skupu koji se svi zemalja organizao u oblasti slobode pristupa proglašen za najbolji na svetu. To je prosto neverovatno da u Srbiji postoji jedan zakon koji je najbolji na svetu, ali evo taj jeste. Šta to znači? Znači da ima vrlo široke demokratske odredbe i znači da sadrži niz preciznih definicija u smislu ako vi tražite ovo, a ovo ima da, a ako ovo ne da, pa šta, koje dalje mere možete da preduzimite, pa koji su rokovi, pa razrađuje svaku moguću opciju. Drugi zakoni to ne čine. Recimo, zakon Švedske je proglašen za neki 150. na svetu. Ali verujte da se pravo slobode pristupa neuporedivo uspešnije ostvaruje u Švedskoj nego u Srbiji. Zašto? Pa, prolazimo opet na ono što sam rekao, da li smo demokratski zrelo društvo, mislim da nismo. Zato što se u Švedskoj podrazumeva da kada neki građanin od nekog traži neki podatak koji je javna informacija, da će mu i to dati. Znači, angažovanje poverenika, nadležnog organa, nešto što je eksces, a ovde je to pravilo. Švedski poverenik je, kad je prestao da radi u poslednjih 5 godina, imao 500 predmeta, a poverenik ima mesečno oko 800 do 1000 predmeta. Prema tome, ovde nezavisan organ poverenik je taj koji obezbeđuje to pravo, a očigledno da je potrebno napraviti ne samo dobar zakon, koji smo relativno dobar napravili, po mom mišljenju nije ni blizu najbolji koliko treba da bude, ima još puno prostora da se poboljša, ali o tom potom, nego je potrebno pre svega podići neku svest da je to zaista potrebno po tome postupati, da ljudi zaista postanu svesni da je informacija javno značajna nešto čime treba da se to postupa na realan način. Ovo o čemu ste govorili, to su primjeri zloupotrebe. Svi smo suočeni sa tim. I poverenik kada mu se obrate ne žalbom, nego kada poverenika, kao od vas, kao prvostepenog organa, traže informaciju. I mi smo dobili nedavno zahtev koji se sveo na neke 5-6.000 strana. Znači, kompletno, evo da vam kažem odmah, budžetsko poslovanje od 2005. do danas. Znači, to je posao koji zahteva angažovanje 2-3 ljudi koji će to sve da nađu, da izvuku iz arhiva, to se sve fotokopira. Onda se na fotokopijama štite oni podaci o ličnosti koji ne bi trebalo da budu dati, pa se onda tako zaštićeno, zamazano fotokopije, ponovo fotokopiraju da se ne bi ono ogulilo, znate, pa da se to vidi, ili da bi, ako bi neko ponovo to tražio, da bi dobio isto koliko oni prethodni to dobili. To je veliki posao. Veliki tehnički posao, veliki stručni posao. Mi u takvim situacijama pozivamo na razgovor, objašnjavamo šta je suština, objašnjamo da je to veliki posao za nas, objašnjamo da je nevelika služba poverenika, teško to sprovede, pogotovo u zakonskom roku od 15 dana. Objašnjamo da time što će biti angažovano nekoliko ljudi, to sve biva na uštrb drugih građana i njihov prava na ostvarivanje slobode pristupa. I uglavnom nekako uspevamo da ubedimo ljude da nekako razumno svedu svoje zahteve na ono što zaista njima treba. Ne da kaže, dajte mi tako sve što imate od 2005. godine. Tako da, to jeste jedna borba koja je zasnovana pre svega na demokratskoj i jednoj zrelosti društva koja kod nas, mislim, barem u ovom slučaju, a mislim i generalno, nije još uvek na zavidnom nivou. A pazite primer koji ste vi naveli. Vi ste javno preduzeće. I neko je tražio od vas javne nabavke. Evo, ja sam državni organ. Znate šta bi meni značilo da neko traži za mene javne nabavke sve u zadnjih 5 godina? Znate koliko je to posla za mene?
moju službu, 2 minuta. Samo da kaže, sve javne nabavke možete naći na sajtu ove agencije. Logično, postoje neke stvari koje se mogu pretpostaviti da će ljudi da traže. I ako ih vi aktivno stavljate na uvid javnosti, onda je mnogo lakše posle dokazati da neko zloupotrebljava svoje pravo, da, jer i pored toga što je zaočekivati da, i što je logično da treba da se da, onda kaže, sad dajte mi u svim javnim nabavkama u kojima se pojavila reč Petar, dajte mi dokumente sa rečju Petar. Dakle, onda je mnogo lakše dokazati to. Ja sam dobio, Poverenik to ne zna jer sam ja postupio po tom zahtevu. Jedan predsednik suda se meni obratio, u mom godišnjem izveštaju stoji jedna rečenica o pravosuđu. Inače, Valjevci su se najviše žalili na pravosuđe. Pri čemu ja kao zaštitnik građana ne mogu da kontrolišem rad sudova. U mom godišnjem izveštaju stoji jedna rečenica koja kaže, postoji utisak koji je teško dokumentovati, da je pravosuđe pod paskom izvršne vlasti. I navedena su 2 primera. Jedan primer je Viši sud u Beogradu, gde je sudija koji je sudio Miškoviću, pa odlučio da mu se da pasoš, posle toga smenjen sa mesta sudije u specijalnom sudu i sa mesta predsednika praktično odeljenja specijalnog suda, išao na disciplinsku odgovornost zato što je odgovorio na pitanje novinara u tom postupku, odgovorio je zato što su ga napadali iz nekih tabloida, da je to dao Miškoviću zato što je primio mito, i njegov predsednik suda ga nije branio i nije rekao pravosudje da proceni, ne ispostavio se da dobro procenio Mišković, koliko znam, nije pobegao, nego se vratio u zemlju s tim pasošem. Ali pošto ga niko nije branio, on je čovjek izašao i rekao, ljudi, ja sam sudija, imam pravo da sudim, ja sam zaključio da tako treba. E, zbog toga što se on obratio medijima, onda je pokrenuo disciplinski postupak protiv njega i kad je video da će da bude smenjen s mesta sudije, dao je ostavku i sad je advokat. Ja sam naveo taj primer kao primer pritiska na sudiju, a imajući u vidu šta su naši sve političari pre nego je bilo ko utvrdio da je taj Mišković kriminalac, pričali da jeste kriminalac, a što političar ne sme se da razvoli. I naveo sam još jedan primer, dakle, u istom tom sudu sudija je rešavao o rehabilitaciji čoveka koji sebe zove prestolonaslednik. Ja mislim da ne može biti prestolonaslednika u Srbiji zato što je Srbija republika. Ali je iz porodice koja je nekad bila kraljevska i to nije sporno. I donao rešenje o rehabilitaciji i kad je bio rođendan čoveka na koga se rešenje odnosi, on je otišao na rođendansku proslavu uramivši svoje rešenje i poklonivši rešenje suda kao poklon. Uravljeno čovjeku. Jedan mladi pravnik, volonter u sudu, je napisao na svom Facebook nalogu da smatra da to nije u skladu sa dostojanstvom sudijske profesije, da jedna sudijska odluka ne može biti poklon, pa čak ni u prenosnom smislu da to nije dobro. E, odmah promptno je prekinut ugovor o volontiranju i taj volonter je izbačen iz suda i kao volonter sudi se, naravno, ništa nije desilo. Ja sam naveo ta 2 primera i napisao, dakle, tu rečenicu, teško je dokumentovati, ali postoji utisak da je pravosuđe pod paskom izvršne vlasti, inače mislim da taj utisak je elementarno jasan svima. I dobio od predsednika suda zahtev za informaciju od javnog značaja, na osnovu kojih dokumenta sam ja napisao da je teško dokumentovati da je pravosuđe pod paskom izvršne vlasti. Logičan odgovor je bilo da ja kažem, pa dobro, već sam rekao da je teško dokumentovati, nema dokumenta u kome baš to piše, i onda bi verovatno u javnosti oni izašli i rekli, pa evo ga, Janković daje nedokumentovane ocene.
Šta sam ja uradio? Ja sam na očaju mojih saradnika rekao da sve u zadnjih 5 godina što je objavljeno o srpskom pravosuđu, svi izveštaji Evropske komisije, svi izveštaji Venecijanske komisije, svi tekstovi u bilo kojim novinama, sve presude Ustavnog suda kojima je poništeno niz odluka i niz propisa u vezi sa reformom sudstva, sve ono što je bacilo senku na naše pravosuđe, a ispostavilo se da smo našli negde oko 10.000 dokumenata, da se sve to odštampa, sve pritužbe građana meni na pravosuđe, uključujući i vaših nekoliko stotina, s tim što smo isto ovo radili, dakle morali smo sva imena pritužioca, sve lične podatke, sve to moralo da se pregleda da ne bi dali neče ime. 15 dana su moji saradnici to radili i onda smo napravili jednu ogromnu gomilu i ja sam se slikao pored nje i to tek čekam da pustim u javnosti da kažem, evo, pošto je predsednik suda Višeg u Beogradu posumnjao da li zaista ima osnova da se kaže da ima sumnja da pravosuđe ne radi kako treba, evo na osnovu kojih dokumenata sam ja se usudio da tako nešto napišem. E sad, smešno je i vama, smešno je i meni, ali suštinski je strašno da dva državna organa, sud i zaštitnik građana, troše energiju, vreme, na nešto što je belodano, nešto što svako od nas zna. Ali nekad je potrebno i to raditi da bi u narednom momentu, ako padne na pamet gospodinu Stepanoviću, ponovo nešto da me pita, te bi rekao, znate šta, već sam vam jednom odgovorio veoma detaljno, e sad zloupotrebljavate vaše pravo i da vas i da ga odbijem. Dakle, na vašem mestu, ja mislim da su informacije o javnim nabavkama, o javnim preduzećima zaista u interesu javnosti, pripremite to, imajte, a kad neko pretera, kad pokažete jednom da ste više nego spremni da radite to što treba, onda... Ne, pa jasno, razumemo se. I moje sugestije na kraju, imajte što je više proaktivan odnos prema slobode pristupa, znači što god je moguće, naravno da nije nikad moguće sve, ali ono za što god sumnjate da bi bilo od interesa za javnost, stavite to na sajt. Uvek će biti neke pitanja koja, i kad dobijete takve pitanja, onda uvek možete samo da usmerite, nalazi se na sajtu i niste dužni da dajete odgovor i dostavljate ove dokumente, samo uputite na link. A bit će tu uvek, naravno, nečega što nije. Hoće li neko da dođe? Različitim osnovama zapošljavanja personalnih asistenata u gradu Beogradu. I pritužba je bila od strane jedne personalne asistentkinje koja je zaposlena od strane Skupštine grada i imala je nižu platu od koleginice koja se bavila istim poslom, a drugi izbor zaposlenja je bio. Mi tu nismo pronašli lično svojstvo, iako je bila evidentna razlika u plati za isti posao. To što ste pomenuli, ugovori van radnog odnosa, svi mi znamo kako to funkcioniše i koliko se puta obnavlja i tako dalje, ali zakon o radu prosto daje mogućnost da se ugovor o privremenim i povremenim poslovima zasniva sa, eto, romskim volonterima. Tako da tu, dok se ne isprave neke stvari i dok se negde ta politička volja ne podigne na viši nivo, možda će trajati. A što se tiče procenta koji ste rekli, samo tu mala korekcija, 50%, skoro 50% od svih primljenih pritužbi koje su se odnosile, to jest koje se odnose na lično svojstvo nacionalne pripadnosti i etničkog porekla, jeste u vezi sa položajem romske nacionalne manjine. Dakle, ne od svih ukupno primljenih pritužbi. I definitivno kreće od onih problema koji jesu diskriminacija u oblasti obrazovanja, nakon toga, naravno, zapošljavanje i rad, zdravstvo, pruženje zdravstvenih i socijalnih usluga i tako dalje. To jeste boljka koji dan danas traje i diskriminacija je apsolutno zastupljena u svim tim segmentima. Sad, pošto ja imam malo drugačiju, širu... Svakako. Širu perspektivu, zato što kad je nešto formalno zakonski
nepravilno, onda to rešava sud ili drugi organi, ali kad je formalno zakonski pravilno, ali suštinski nepravično, onda ja mogu da delam. Postoji niz situacija u kojima sam upravo u takvim okolnostima, kada sećam se doktorke koja je radila na kliničkom centru 7 godina na privremenoj porodnoj obavljanju poslova, za to vreme su drugi zapošljavani, a ona je radila. Dakle, ja to smatram posebno nekorektnim postupanjem i zloupotrebom zakonskih normi da bi se postigao sasvim drugačiji cilj koji obespravljuje. I u konkretnom slučaju, ako je poslodavac organ vlasti, imam običaj da pokrenem postupak protiv takvog poslodavca i da utvrdim da krši prava građana tako što zloupotrebljava propise i u dosadašnjih desetak takvih slučajeva u svih 10 je taj neko bio zaposlen. Dakle, ne prejudiciram, ali ako postoji takva situacija da neko godinama radi sa fiktivnim ugovorima, a poslodavac je organ vlasti, neka mi se taj neko obrati. To je jedna stvar. Druga stvar je kako vi možete... Druga stvar je, slažem se sa... Čak ovde su nam i identične perspektive. Ja bih samo dodao još jedan razlog zašto nešto nije diskriminacija. Mogu isti poslovi u različitim opštinama da budu različito vrednovani. Zašto ne bi bilo? Ako je to opština, kako se u jednoj opštini lokalne samouprave ceni neki posao, možda je u nekoj opštini taj posao u tom momentu potrebniji ili šta već značajniji, društveno značajniji nego u nekoj drugoj. Dakle, nije to samo po sebi diskriminacija, čak i bez obzira na pitanje da li se radi o ličnom svojstvu. To samo po sebi nije dovoljno. Međutim, mislim da je glavni deo vaše pitanja kad ste rekli kako vi da ojačate položaj vaših članova kako bi oni što više mogli da učine. E pa upravo u ovom zadnjem delu moja rečenica. Ako vi izađete pred organe vlasti u Valjevu i kažete, znate šta, ja sam kao lokalni, odnosno romski koordinator, postigao da 700 naših sugrađana dobije lična dokumenta, tako što sam pomogao. Pomogao sam da se toliko i toliko dece upiše u školu, a upisivanju te dece u školu smanjena je potreba da socijalna služba radi svoj deo posla, smanjeno je sasvim sigurno prosjačenje na ulici, ostvareni su takvi i takvi efekti. Kada vi, bez obzira koliko ta društvena svest nije možda do kraja izgrađena ili koliko ne postoji politička volja, ali kada vi donosiocima političkih odluka stavite na takav način šta zajednica dobija vašim radom, pa na to ostanu oni gluvi, onda je nama mnogo lakše da damo mišljenje, preporuku, da radimo onim mekim, ali ipak atributima organa vlasti, nego kad se vi obratite meni i kažete, znate šta, mi, eto, nas ima toliko, mi bi rado svi da budemo zaposleni, ali nismo. Ja ću vam odgovoriti, znate koliko ima ljudi u Srbiji koji bi rado da budu zaposleni, ali nismo. Dakle, to je jedan od načina. Prezentujte to što radite, koja je društvena korist za korisnike vaših usluga, koja je društvena korist za lokalnu zajednicu. Ako težina vaših argumenta ne bude proporcionalno uravnotežena sa težinom nečih drugih argumenta, nego neko jednostavno kaže, ma to me ne interesuje, e onda mi možemo da kažemo ovde se radi o jednom nekorektnom odnosu koji za posledicu ima ne samo kršenje prava, odnosno neostvarivanje prava romskog koordinatora, već suštinski za posledicu ima nastavak i multiplikovanje diskriminacije romske nacionalne zajednice i onda je to malo drugačije.